Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak integral od 12 dx kroz x na treći. To će dalje biti jednako. Ovo 12 možemo da izbacimo ispred integrala, pa će biti da je to jednako 12 integral, a ovde će nam ostati dx kroz x na treći. To neko voli da napiše kao 12 integrala od 1 kroz x na treći dx. Oba ova oblika su dobra i tačna, nemojte se zbunjujete ako negde vidite jedan oblik, a negde drugi, to je jedno tisto, nemojte misliti da je to nešto različito. To je dalje jednako 12. Sad ovde imamo 1 kroz x na treći, želimo da izgubimo ovaj razlomak, taj razlomak možemo da izgubimo tako što ćemo dobiti recipročnu vrednost. Prvnut ćemo ovaj razlomak, bit će po znacima navoda x na treći kroz 1, ali to može da bude uz jednu sitnu izmenu, a ta izmena je da ovde u eksponentu kod trojke umesto znaka plus će biti znak minus, dakle umesto x na treći bit će x na minus 3. Imamo da je to dakle 12 integrala od x na minus treći dx. I sad standardno kad vidimo ovako neki integral, to nas podsjeća na formulu integral od x na alfa dx i ta integral se rešava po formuli x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i neka konstanta c. Dakle, to će sada dalje biti jednako, 12 prepišemo, puta stavit ćemo ovde razlomačku crtu, dakle, ovde u našoj formuli umesto alfe ćemo pisati minus trojku, pa će biti x na minus 3 plus 1 kroz minus 3 plus 1. Dakle, bit će x na minus 3 plus 1 kroz minus 3 plus 1 i sad samo to da rešimo. 12 prepišemo puta x na minus 3 plus 1, minus 3 plus 1, to je minus 2. Dakle, bit će x na minus 2 kroz minus 3 plus 1, to je minus 2 i plus neka konstanta c, to je sada dalje jednako 12 puta. Možemo ovaj minus koji je ovde recimo, da ga prebacimo da bude tu, znači to bi bilo, ajde, plus 12 puta, ajde prepisat ću sad, vidim da sam mogao još neke stvari da sedim, kroz 2 i plus c, to je dalje jednako, možemo ovde skratimo 12 i 2, sa 2 dole će ostati 1, gore će ostati 6, s obzirom da sad imamo x na minus 2 kroz 1, taj razlomak, s obzirom da dole ima u imenicu 1, nema potrebe da ga pišemo u obliku razlomka, nego ćemo jednostavno napisati da je to 6x na minus 2 plus c, to je dalje jednako 6 puta, sada želimo da izgubimo ovde kod ove dvojke minus, pa možemo to recipročno napišemo kao 1 kroz x na kvadrat plus c, neko to možda voli da napiše kao 6 kroz x na kvadrat plus c i to bi bilo rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Mi se vidimo u nekom narednom videu, pozdrav i sve najbolje!